Stajić, dobrodošlica i vama u naš grad ovde. Ajmo da čujemo i vaše utiske. Kako je vama bilo večeras? Pa, veoma smo uzbuđeni, jer smo prvi put u Pirotu i samo po čuvenju znamo i baš je onako... mnogo volimo da nastupamo u sredinama gde nismo do sada i evo, za ovih 18 godina koliko, recimo, Milena i ja zajedno sviramo kao duo Floral, ovo je prvi put da smo ovde sa ovako neobičnim programom. Priključio se i Rastko Popović za jednu kompoziciju, a inače ovo program ovih britanskih kompozitora je izuzetno, izuzetno zahtevan za harfu. I juče smo imali koncert u Svrljigu, tako da baš nam je lepo što smo bili ovde, zaista. Ovo je zaista jedan zahtevan program, ne samo za izvođače, već i za publiku, ali mi želimo, da kažem, da ponudimo ono najbolje što trenutno radimo. Postoje, naravno, baš za ova tri instrumenta, za flautu, violu i harfu, baš originalne kompozicije kao trio. Međutim, u ovom slučaju ovaj program sviramo pojedinačno sa harfom i harfa solo. Naravno, Milena i ja smo tokom ovih 18 godina izgradile zaista veliki, veliki repertoar na kom se nalazi i kompozicije mnogo poznatije. Međutim, biće prilike i za tako nešto, jel? Ali mislimo da treba ponuditi uvek nešto novo, drugačije. Ovo je standardni program u da kažem, razvijenim zemljama i mislimo da to pirotska, kao i svrljiška publika zaslužuje. I u Srbiji prolazi. Vi to donosite sa strane, nekako predstavljate na interesantan način i pretpostavljam da ljudi imaju sluha za to. Pa mi se nadamo, da se ljudima dopalo. Recimo, sinoć je bilo dosta dece u publici, što je jako lepo, ali mi se obratimo publici, malo kažemo nešto o kompozicijama ili o instrumentima. Mislimo da je lepo uopšte obratiti se sa scene, ne da to bude onako suvoparno ili da bude ta, da kažem, velika distanca scena, izvođači i publika, već se trudimo da napravimo za sve nas jedinstveni događaj i doživljaj.